Dajmo da vidimo kako se radi ovaj zadatak. Ujednako okreko pravo ugli trougao, upisan je kvadrat, tako da mu dva temena pripadaju hipotenuzi, a po jedno teme pripada katetama. Ako je dužina katete 10 cm, odredi površinu kvadrata. Dakle, kao što zadatak kaže, dat nam je pravo ugli trougao, čije su katete iste. Ja ću se potvrditi da nacetam sliku što lepše bude mogao dakle njegove katete su iste, jer se radi u jednako kako pravoglom trogu, hipotenuzu možemo da označimo sa C, dati u tekstu zadatka da su dužine kateta 10 cm, dakle ovde je 10 i ovde je 10, i unutar tog jednako kako pravoglog trogla je upisan kvadrat, tako da mu temena pripadaju hipotenuzi. Meni možda ovde na slici i ne ispadne kvadrat, nego možda ispadne kao neki prvogonik, da, ispalo mi kao da se radi u prvogoniku, u suštini u pitanju je kvadrat, potrebno je da nađemo tu njegovu površinu, dakle površina kvadrata je nepoznata, ja možda ovo što je dato malo a da je 10 cm, mogu da stavim recimo da je veliko a da nas ne zbunjuje sa stranicama kvadrata koje ćemo da označimo da su malo a, Za početak, ajmo da nađemo hipotenuzu. S obzirom da se radi o jednakokrako pravouglom trouglu, hipotenuzu možete da dobijete na više načina. Prvi je premenom Pitagorene toreme, a drugi način je da vidite da je hipotenuza zapravo dijagonala kvadrata, jer je ta jednakokrako pravogli trougal polovina kvadrata, dakle imat ćemo da je c na kvadrat jednako a na kvadrat plus a na kvadrat, c na kvadrat će biti jednako 2 a na kvadrat, c na kvadrat će biti jednako 2 puta a, a je 10, što znači da je a na kvadrat 100, c na kvadrat će biti jednako 200, a samo c je koren iz 200, odnosno koren iz 100 puta 2, c će biti jednako koren iz 100 je 10, a koren iz 2 prepišemo, dobijemo da je c 10 koren iz 2, znači cela ova hipotenuza je 10 koren iz 2, Još jedna stvar koju ovde premenjamo s obzirom da se radi o jednakokrko prvoglom troglu, a to je da će on imati jedan ugao prav, a druga dva ugla će mu biti 45 stepeni. E sad, posmatramo recimo ovaj trougao ovde. Kod njega imamo situaciju da mu je ovaj ugao prav, jer se radi o stranici kvadrata, dakle prav ugao je sa obe strane, a ovde imate ugao od 45 stepeni. To će usloviti time da i ovaj ovde ugao mora da bude 45 stepeni, jer je zbir sva tri unutrašnje ugla ovog trougla 180, tako da dobijemo da je i ovaj trougla ovde jednako kako pravo ugli. Što znači da ako je ovde bilo, bila stranica A, onda će i ovde biti stranica A. Isto to važi ako posmatamo i ovaj trougla ovde. Dakle imamo pravo ugao, ovde je 45 stepeni, ovde će biti 45 stepeni, što znači da će i ovo ovde biti dužine A. Drugim rečima mi dobijemo da ova cela hipotenuza je dužine A plus A plus A, odnosno 3A. Dakle, imamo da nam je 3A jednako 10 koren iz 2. A samo A će biti jednako 10 koren iz 2 kroz 3. Dobili smo kolika nam je stranica kvadrata. Sad ako smo dobili stranicu kvadrata, vrlo lako može da se nađe površina po formuli a na kvadrat, odnosno površina kvadrata će biti jednaka 10 koren iz 2 kroz 3, pa sve to na kvadrat. To će dalje biti jednako 10 kad kvadremo, to je 100 koren iz 2, kada kvadremo to je 2 kroz 3 na kvadrat, to je 9 i konačno dobijemo taj površina kvadrata 100 puta 2 to je 200, pa kroz 9 i ovim smo rešili ovaj zadatak koji zna da zbuni.